Da vas podsjetimo, ove poslednje nedelje 2006. TV Dizanj ugostiće one koji su svojim radom i uspesima zaslužili da im se posveti medijska pažnja. Trudimo se da dovedemo najbolje iz različitih oblasti, one koji su obeležili ovu 2006. svojim radom. Tim povodom danas u našem studiju je Nikola Vučićević, mladi 10-godišnji pijanista koji je do sada osvojio nekoliko prestižnih nagrada iz ove oblasti i koji važi za muzičkog, pa mogu slobodno da kažem, wunderkinda. Zdravo, Nikola, i dobrodošao. Dobar dan. Jesi dobro? Jesam. Prvo hoću da vam se zahvalim što ste me pozvali u vaš studio i da čestitam sretan Božić onima koji ga danas slave. Eto, wunderkind, pa nema, to je to. Jel ti odgovara kad ti kažu da si genij? Pa da. Prije, je li tako? Hoćemo da podsjetimo samo gledaoce odakle si i kada dobio ova priznanja, prosto da malo se osvrnemo na takmičenje. Kad si osvojio? Prvo sam bio u Rimu na takmičenju koje se zove Anemos. I tu sam osvojio drugo mesto, 93 boda. Od ukupno 100? Da, od 100. Drugo mesto je bilo u Padovi koje se zove premija Città di Padova. Tu sam osvojio treće mesto, 88 bodova od 100 bodova. I treće takmičenje koje sam treću medalju osvojio, to je bilo u Breši. I tu sam osvojio drugo mesto 91 bod od 100 bodova i takmičenje se zvalo Camelo Toni. Sve to u ovoj godini, 2006. Ja ne znam da sam osvojio, nisam ni jedno osvojio. Nemoj ti sad o tome, zato si voditelj, jel tako, jutarnjeg programa. No, reci mi koliko potrebno vremena uopšte se spremiš za tako neka takmičenja, koliko dnevno vežbaš, ali pre svega samo da kažemo ti si učenik koje škole i kog razreda? Osnovne škole Bora Stanković, 4. razreda. Dobro, a muzičke? A muzičke škola Davorin Njenko, 3. razred. 3. razred. Dobro. Sad mi reci koliko često vežbaš klavir? Pa sviram ga ponekad 2-3 sata, pred takmičenje više. Više. Je to svakoga dana? Da. Idem svakog dana u školu. Reci mi šta je sa ostalim predmetima, odnosno sa školom, koliko postižeš da... Pa i to stižem. Jer si redovan đak. Sve petice, sve mogu se kladiti. Jesam. Je li tako? Jesam. Šta slušam ovde, šta sviraš? To ja sviram. Šta si svirao na ovim takmičenjima? Koje su to dela? Koja su ti donala? Pa svirao sam, u Rimu sam svirao manuet, sonatinu, etidu i prelid. Jer ima neki kompozitor, recimo, koji ti je najdraži? Da. Ko? Rahmaninov, Mozart i Bach. Aha. Već Rahmaninov. Već Rahmaninov. Jesi svirao nešto od Rahmaninova? Jesam, italijansku polku. Budući da on važi za jednog od najtežih kompozitora, pogotovo za klavir. A reci mi, čuli smo čak da nisi uspeo da nađeš odelo za sebe, je li to istina? Jeste. Ali na kraju si uspeo. Našla sam. Šta, niste imali toliko malo ili... Pa... ili nisu imali ili ih je mrzelo da naprave, kao teško je da naprave, da sašiju tako male delove. Ja sad kad izvole koliki si ti genij kapacitet, onda imate mole da ti šiju odela svi, ja ti kažem. Reci mi, koje su tvoje interesovanja sem muzike? Prosto nekako kad se neko... Interesovanja? Pa da čitam knjigu, malo se igram na kompjuteru i trčim, malo aktivnosti radim. Jer se baviš nekim sportom? Ne. Pa inače sam se bavio tenisom. Jer ima neki predmet da ti je omiljeni, recimo u osnovnoj školi? Da. Matematika. Matematika? Da. Ali ti to pomaže kada sviraš? Da. Ili ima nešto što preračunavaš matematički? Jesi apsolutni sluhista, to će muzičarima značiti šta... Pa nisam baš, ali... Ali blizu, je li tako? Znači jedan onako... Koje je sledeće takmičenje? Sledeće takmičenje je u Španiji. Jel ti se sviđa, sad si prošao Italiju, tako Padova, Rim i Breša. Tako, u Španiji ili si bio ranije? Ne. A se raduješ što ćeš vidjeti? Da. I gde? U San Sebastianu. Ćeš proći još neka mesta? Pa ne znam baš, nisam sigurna. Jesi imao prilike i da obiđeš ove gradove u kojima si gostovao? Jesam. Imaš dovoljno vremena, ali tako, da vidiš nešto i upoznaš? Jesi upoznao neke takođe male pijaniste? Koji je najmlađi bio? Koliko imao godina? Pa ja mislim imao je 8 godina. Jel ovdje nastaviš da se družiš sa njima posle tih takmičenja? Pa ja sam, da, družila sam se sa jednim, Stefanom iz Italije, ima 17 godina. On je druga kategorija, nije kao ja. S kim si išao na ova gostovanja? Ko je to uopšte sponzorisao, finansirao? Kako to već ide?
to prvo treba da vam škola dozvoli, da bi mogli da idete, da vam pusti. I onda muzička škola. I onda tek da, pošto na nekim takmičenjima treba prvo biografija, pa onda CD kako svirate, pa onda da vam tek pošalju prijavno poziv iz države. Ako uopšte vam poziv, onda kaže dobili ste ili niste dobili. I kad stigneš tamo, je li to jednog dana se sve odvija ili imaš ono više nekih dana? Minimalno je 3 dana, a maksimalno je do jedno 10-20 dana. Jel si onako nervozan sve vreme? Ne. Jer imaš tremu kad sviraš? Pa malo, ali nemam baš veliko. Koliko to utiče na tvoje sviranje uopšte? Ne, uopšte. Ne utiče. To se zove već pozitivna trema, da. Hvala ti što si izdvojio vreme za nas. Vidimo se posle San Sebastijana. Ali ja hoću nešto da nas podsjeti Nikola, dakle, na tvoj sajt svi zainteresovani mogu da dođu, je li tako? Kako, na koji način? Pa, idete na internet i ukucate www.nicola-vučičević.com. Dakle, svi oni koji žele da vide sledeće nastupe Nikoline mogu da se lepo uloguju i dobiju te informacije. Pošto mi podržavamo mlade i uspešne, Nikolin link nalazi se i na sajtu bd2.net. Još jednom se zahvaljujemo mladom geniju i želimo još novih uspeha.